Mateja, ja sam sad video kad si ti dolazio, ti si imao, evo, za medije, možda i prvi susret sa Minom Vrbaški nakon veze posle Zadruge 5. Da, da, evo, brate, 3 godine, da, ajde, jeste prvi susret. I... Prvi susret uopšte, mislim, malo nešto proživio. Niste se videli pre toga? Ne. Kako ti je malo, jel ti je bilo malo, da, srce zaigralo, jel da? Pa vidio sam je tebi na licu. Jesi vidio? Da, da. Malo sam za malo. Reci mi, ima li nekada si bacio oko na nju, a da ćeš boraviti sa njom u Beloj kući? Pa za sad stvarno nisam vidio nikoga, ono po portalima nešto, ali ne razmišljam, ono. Fokusirao sam se. Ali si otvoren ili, mislim, ulaziš slobodan? Okay. Pa da, spreman da slomiš još neko srce ili? Ne, pa nisam u tom fazonu, to se tako desi. Da, pa prosto je to odjednom, jel? Tako mi se nekako namesti. Ima neko da ti iritira, da ne bi volao da ga vidiš? Ne, nju, njega? Ne. Reci mi, što možemo da očekujemo od tebe ove sezone? Kao i uvek, pozitivu, dobro zezanje, poliražu, znaš kao? Pa dobro, bio si jedno vreme na meti osuda da si folirant. Ljudi su me osudili da sam folirant, neki deo publike, tako da vidjet ćemo. Ti skidamo masku. Idem da freestylujem, pa šta bude vići. Jel da? Šta mogu, u stvari, čekaj da se plaša budući učesnici kad ste upiti? Ja nisam strašan dečko. Ja sam, mogu da se plaše da... Evo, Uroš Rajčić je sa tobom u grupi, vi ste iz Pančeva. Jeste, Uroš. Šta si čuo o njemu po Pančevu? Šta si pričao? Jeste, Uroš je moj brat od malena, bukvalno, ono... Šta pričaju o njemu? Ga pljuju tamo po Pančevu? Ne pljuju ga, svi ga, imamo zajedničku ekipu i ono... Tu smo, pa ne, mislim, aha. Ne, pa stvarno ga ne prije. Nećeš da kažeš, pa štitiš ga sad. Pa ne, imam saznanje. Imam, naravno, ali reko, štitiš ga, dobra, drug ti je. Drugar, dobra, ja dobra. Uvek štitim, šta ćeš ako pukne prijateljstvo? Pa ne bi rekao, ne bi rekao, ulazimo da, ono, pa znamo se, a ko će se drži zajedno ako ne mi, koji smo. I reci mi, šta ćeš ako ti svi ljudate žena? Probat ću to da potisnem. Jel da? Da. Nećeš se boriti za... E sad, da ono, šalo na stranu stanje. Pa nije ni tema za šalo. Da. Probao bih da potisnem te stvari. Ali ne bi se borio. Kako misliš? Pa borio za nju. Aha. Jako je škakljiva stvar, znaš, ono... Mislim da se ne bih borio. Probao bih da potisnem. Mi ti želimo svu sreću onda unutra. Ćao. Hvala lepo. Ćao.